I porcelju i danas, kao što možete vidjeti, igramo malo tu Vaj u džungli. Obećao sam bratu u komentarima da ću igrati Vaj. Napiši mi dole, brate, u komentarima koji si ti. Znači, rekao mi da igramo Vaj Asasina. Znači, Asasin Vaj, veliki pozdrav za cara, stvarno, koji je predložio za ovo. Tako, ljudi, dole mi vi u komentarima predložite, naravno, šta sljedeće želite. I like mi taj klip, nemoj to zaboravite nikako. Tako da, inače, kao što sam rekao, znači, igramo Vaj. Vaj mi je, mislim, već sam, ja sam debil. Vaj mi, inače, jedan od omiljenih heroja, definitivno, to jest, iskreno, pre sam je mainovao. Naravno, prestao sam, ne zato što je loša, nego zato što ono, prestao sam uopšte mainujem heroja, jel znate, kad snimam za YouTube, ono, mislim, ne samo kad snimam za YouTube, nego generalno volim da menjam ono heroje koje igram, tako mi je jedina u stvari interesantna igrica, tako da, i onda, eto, to je neki razlog. Inače, možda sam se malo zeznuo što nisam uzeo E, moram to priznati, pogotovo zbog sljedećeg kampa, malo glupo sa moje strane i uvek uzem drugo E, i zašto sad nisam, mislim kao da brže stignem do kragova, ali sam se dobro zajebo, iskreno. Tako da, ali nema veze, sad ćemo ovo da pokupimo. Mislim, svakako, nije sad toliki, u stvari ogroman je problem za ovaj kamp, najiskreniji. Ovo sam se baš zeznuo za petoricu. Uuu, ovo sam nedebil, možda treba pognem tamo. Ipak nema. Da sam skočio, uzeli bi kill tamo, ali nema veze. Malo će nam ovo usporiti clear, ali opušteno, ljudi, nije stvarno nikakav problem. Pošto ono, Vaj generalno imao ok clear, znači nije sad neki najbrži na svetu. Da li je brži od masterovog, vjerovatno ne. Ali pogotovo s ovim mojom kerefekom sigurno ne. Ne mogu malo fajte sad, znači i ovako kasnim, tako da, mislim kasnim. Upitno je šta znači ta reč, ali nema veze. Potrudit ću se što pre ovo završimo pa ćemo lagano. Inače, naravno, Vaj jednostavno čak možda, ja bih rekao, kad imate ulti, vi praktično gank ne možete domašiti. Jedino baš ako gankujete nekog tanka ili tako nešto, ali generalno perfektan jungler, ono, napravljen je da bude jungler. Znači imate Q, možete uvijek da se približite liku, ono, gap closer odličan. Praktično i nije knockup, ali blag je ono, možda i jeste knockup, ne znam kako se registruje u igrici, ali svakako znate i sami šta radi. Malo ga omete, ako mogu tako da se izrazim. Zatim, druga jako dobra stvar jeste njen ulti koji je ono, ne da je gap closer, nego gap closerčina, ako mogu tako da nazovem, ne znam šta pričam, bukvalno. Ali uglavnom jako dobro je ulti, znate već sami kako funkcioniše, tako da za genkove u suštini možete i da lidujete s ultom, onda da čuvate Q ili da čuvate ulti, a da bacite Q, ali bolje je s ultom da lidujete pošto ono, to je sigurniji pogodak. Hajmo da pokupimo, je sad botlane je ovdje nastradao verovatno, što je malo žalosno, ali eto jebi ga. Genkao ćemo mi top ovdje vardovano sigurno, tako da to je malo problematično, ali dobro, ako bi on napao, jel hoće, a? Jel on ima health uopšte? Imaš burazor, moraš to. On ima vardovan ovdje, tako da ono, morat ću da kružim malo. Čekaj me, nemoj to. Ajmo. Sad ne može da nam pobegne, iskreno, mislim baš bi se smorio da nam pobegne. O, neće ni da beži. O, sam udario, jesam, dobro. U, jebate, jači je. Fuck, da jači je od mene. Ne mogu ubiti, tako da ono, jebi ga šta radim, druže, brate. Ono, mislim, vi, what the fuck, i ja sam, okej. Ne veze, tako da ja sam ovdje kriv, ovaj, očigledno, moja greška, sorry boys. Ne znam, izgleda, mislim, sve sam uradio, pogodio sam se kuvom zapravo. Iako sam mislio da neću, moram priznati, ali ono, jesam, tako da. Ne znam čemu, nemoj, brate, pomrijet ćeš, jebote. Dobro, ja sam doktor, inače bi bilo jebeno. Burazeru, pa šta spavaš? Bodem te na ku... Ne mogu, kako mi iznervirao, kako mi iznervirao! Bekat ću mu se namjerno ovdje na nos. Vidi, ne znam ni da baci Q, dečko, ajde! Normalan lik? Si normalan, brate, si normalan! Jesi normalan! Ljudi! Je lud lik ili je lud, brate? Leonardo da Vinci, šta je s mozgom, brate? Jebote. Ne znam, ljudi, brate, ovo igrice se raspada. Ne, ja ću prestati da snimam, brate, ja ne znam šta je ovo, brate. Puđe čovjek da odigra game, ono, kreten, brate. Aj, razumijem, ono, možda misle sam ga... Ja rekao vam pinga manu, tako što bi se ubio, pošto on nema heroj manu, zato i kažem, ovaj, nevjerovatno. Imaju Jace-a koji ima jedan health i jedini posao koji on tu mogu da uradi je da ono što uradio jeste da me pouka, ali tako? I ovaj majstor nad majstorima nije mogao da bude tu da stoji nad masterom, ja ne znam. Ja ne znam, bar da je on take-ov ono od Jace-a pa mi možda ja i ubio. Ne znam, stvarno ljudi, ja sam lud, jebote. Viš, toliko je...
toliko mu nije, ne znam, možda je hteo da mi se osveti što ga ja, što nisam tamo mogu naučio da letim, ne znam šta je bila poenta, brate, ne, stvarno mi, evo, ljudi, verujte mi da nemam pojma, brate, ne, stvarno nemam, brate, nije mi nikako jasno šta se tu desilo, zveza ping, nema veze, aj joj, brate, namestit će se opušteno, nemoj bre, brate, molim te, dobro je da mi jebe ping, inače bi bilo ono. Mislim, dobro, sad sam mi baš lepo prikazao kako mi jebe ping, zar ne? Ne vas. Ovaj, svakoga zna za ping, tako da ćemo malo tu da vidimo šta ćemo. Ovaj, ljudi, ovo je nerealno, brati. Ovo je nerealno, šta se ovdje dešava, ali... Ajde, ne vas. Ma, to je to. Jel ima 3 kill, ili tako 2? Dobro, bar je master mene ubio, ne mora tu da mi sere, jel? Iako, naći ćemo način da sere, ne bojte se, ali... Samo ga čekam da krene Kenja. Ima da screenshotom da reportujem namjerno, ali mislim ne radim to, ali ono. Ovo ima 6, ima. A možda bi mogli da ubijemo, ali ima ward 100%. Možda bi mogu da gap close-ujem odmah ovdje. Ajde, ultaće, druže, ultaće. Molim te, brate, pa šta radiš, druže? Ljudi, jesam lud, brate. Alo! On je otišao čovjek da farma, alo! Ljudi, nemojte se zezamo, čovjek ode da farma. Gledaj ovo, opet nema nikog, brate, alo! Pa ljudi! Ljudi, jesam ja normalan, veliki pozdrav za Kebana, brat mi svaki klip napiše veliki pozdrav. Jesam ja lud, ljudi? Jesam ja lud, brate? Ste vidjeli vi ono, ja sam tučem njih troje, oni gledaju, brate. Spektatori, brate, ušte da spektataju game, brate. Ima li ward ovdje, nema. Aj bar zmaja da pokupu. Puše majko moja mila, šta se meni dešava, ne može, ja mislim, ovo se definiše, ako neko može nek napiše dole definiciju, podržavam. Majko moja mila. Ni troje oni gledaju, ba šta, hoćeš da idemo na njeno W, jel ćeš šta, neću mu doći u životu, ej. Sad će skoči i wow, šta smo napravili, ništa, mislim. Magija. Ne znam ljudi, možda sam retardiran, bre. Sad će mi pogoditi Morgana sa Q-om, ako samo da me nervira, ne vezam. Evo ga ovaj debil na debilima. Ne znam, stvarno ljudi, imamo... Mislim, nemamo tim, bolje reći. Ne znam. Pa jebate, već stoji ovaj, a nije ovo moj. Kako sam se iznervirao, nevjerovatno. Nema veze. Ovdje ne možemo svakako ništa, nema ni mane, mislim mogli bi da smo tamo, ali nismo, tako da ono. Ovaj, top je mrtav. Nije. Iva vode, generalni sponsor klipa, nije, ali nema veze. Ovaj, da. Što se da kažem, izgleda master verovatno... Verovatno se beko, i sad će biti prejak. Tako da će biti, mislim nije ovaj game izgubljen, da se mi razumemo, ali... Teško je kad se ovako krene early game, imamo... Ma tri šanse, znači gore smo trebali da uzmemo kill, možda dva. Ili bar smo, ne, dva smo mogli, ali da jedan od nas umre. To jest, vjerojatno bi ja umro, ajde kažemo, pošto ova je pička, to smo shvatili, tako da ono. Alaj nema veze. Dobro, on je već istrolo na maks, tako da mislim on konstantno trola dečko. Naravno, to je to. Ćemo probati ovdje nešto ako nemaju ward. Pičku materinu. Ništa od toga. Ovaj, kažem da, mogli smo gore da uzmemo kill, onda smo mogli na midu da uzmemo kill. Ja je kao ono Tristanu nećemo računati, pošto u stvari ne, mogli smo tamo mastera i one njih troje porokali da su ovi krenuli. Ja ne znam, nikog helta nema, oni gledaju. Ali dobro, mislim da imam ulti, tako da tu se malo zajebali iskreno, jer nisu uzeli Heralda. Tu su u stvari debelo zajebali. Da ne kažem golemo. Dečko je retar. Dobro je, bar smo to. Nemoj to, nemoj igrice, brate, rođena, dobro je. Ovo je šadamo mnogo znači. Sad ćemo mi ovo lako da odradimo. Sad smo dosta jači. Mislim, jaki su oni mnogo, očigledno. I opet, kažem, uzeo... Ma da, ne možemo mi ovdje ništa. Mislim, botline nam je dobar. Probat ćemo, meni ovaj šta damo mnogo, znači... Golo, retarde! Ljudi, ovo, ja ne mogu ovog čovjeka, nije mi jasan, brate. Vidi, on ga ubija! Jebate li, ovaj Mundo broke... Ljudi, sad ovo zvuči glupo, kao malo pre ga prodaješ, sad kao... Ljudi, meni je ovo nerealno koliko ovaj Mundo broken heroj, brate. On trola, on dečko trola i ubija čoveka, brate. On ubija nafidenog čoveka, on trola. Ja ovo nisam vidio u životu. Ovo može šako ono da ga outsmartač jedino, eto, to sam jedino tako vidio.
Ili nešto, brate, baš ono, ako ga outplayaš baš, a ovdje, mislim, sa Mundom i da hoćeš ne možeš da outplayaš. Nisam znao da baš, mislim, znao sam da je ja heroj. Ou, jebote, šta je spingo. Vjerovatno mi je neko zatvorio vrata od sobe, ali ja ne znam, stvarno ljudi, ja sam ja, mislim, ne ova, nemojte misliti da sam slep, nego... Nebitro. Džabe da objašnjam. Ajde, idem ovdje. Stvari, šta ja da idem kad nemam ništa? Vidio ovdje bilo, ali nemam ulti. A ova ima ulti. Au, smorčina, brate. Šta da radim, druže, ulta nemam, ej! Jebo. Dobro, mogu sam bar nešto pogubim, nema veze. Ajmo ovdje, ajde ovdje dođi. Dođi. Doći će na kukovoleto. A znam, brate, ja vidim... Ja njih, brate, ono, razumeš, ali jebi ga. A to inače kaže zašto... Vidio! Vidio! Dobro, bar sam ja uzeo kill, jel. Dobro je. Čuti, ljudi, malo fali da mi ispadne slušalice, mogu sam i da umrem. Mnogo težak heroj, razumeš. Inače, Assassin Vi već postaje da mi bude jako interesantan. Inače, igra se Hell of Blades runa, to ste vidjeli na početku. I to sam zaboravio kažem, poenta bila je da one shotate, a opet imate taj movement speed koji je... attack speed, koji je sa Vi bolestan, pogotovo da bi što brže provokovali A, što brže provokovali pasivo W-a. Mislim, dobro, već će tu da pomogne, ali razumete. Pasivo W-a tu u pitanju. I kao što znate, cooldown je minimalan kada ga namaksate, tako da to je sjajno. Mnogo jaka magija i onda i za vreme dok nemate magije, to su magije s kojima ćete one shotati, jel tako? Vi za to vreme basicujete, a basici su vam prejaki čim uzmete par itema. Naravno, ja sad i nisam toliko jak, ali bit ću, tako da samo polako, ova je mrtva, to je dobro. Sad ćemo i ovu dobijemo. Jel mojom nekom kalkulacijom ona bi treba... U jebote, gdje ga nabodem uvek u pičku. Ajde moj. Jebote, što sam jako ovako, šta se dešava ovo? Ja ubijem, mogu da ubijem mastera koji je nafidan, brate, what the fuck? Jebo, taj dede. Malo oni slabije kapiraju, ne znam. Jebo, jak sam, ljudi. Vidite, ali peku bezici, brate, nevjerovatno ubio sam mastera nafidanog, ovo je nemoguće. A dobro, nema ni onaj, nije ni onim iteme neki. Ne veze, neka ih oni na tome, ja ću da radim ovo, tako da. Ali eto. Tamo smo uzeli double kill što je nevjerovatno, baš smo se vratili u game ovo mineralno. Ali dobro, opet kažem, znači ne obraćate pa kao da nemam nijedan kill, tako igram. Zato što ne možete, ako se opustite, gotovo, kao master što je uradio, gotovo, ovdje game. Ali zato naš bot lane ne da nije opušten, brate, stisli ga na max, tako da to je sjajno. Ajmo ovdje. Malo se bojim ovog Jace-a, ali u suštini... Nemoj da si. E, bolje mi je... Ops. Izvinite ako sam udario, mislim, znam da jesam nego, izvinite ako je bolelo što se kaže. Izvinite ako se čulo bma, a možda i nije. Tako da ljudi, dobro je ovo, veliki nam je problem ovaj Kale, zato što ako se Kale nafida bit će veliki problem. Više sad ono je reportio junglera koji mi je carryo game i to vjerojatno piše Jace, koji mi je master carryo game, znači da nije otišao tamo gore ništa se ne bi desilo. I on bi pukao kao zvečka, znači izginuo bi tamo kao care. Mislim, naravno, to je greška, opet kažem mog top lanera, ali nema veze, sve jedno malo glupo sa njegove strane. Ja Mundo sada krenem carry-a, brate, ja znam da je on debil, razumeš, i to je to. Ovi će na top da postavi Heralda, tako da moramo da reagujemo. Sljedeći item je kolektor, jako bitno, mislim, nije bitno što je kolektor, nego ono... Uf, ovo je jebeno. Ništa, ajmo ovako. Što sam ovo uradio, brate, samo sekundu. What the fuck? Svi ja drugiram, samo... Ovako. Na mid su stavili interesantno, sad će dobit će oni ovdje dosta od toga. Ali ja mislim da sljedeći hit teško da će udariti, ali ću ja biti tu, imam smite. Mislim, ne vjerujem da ću smitati u stvari, ali... Možda ću morati ovdje me gađa ova sa Q. Samo polako. Ajde. Ne bi sad da idem na njih iskreno. Ne možemo mi ovdje ništa. Šta? Jebote, šta nam sruši kulu? Zanimljivo. Nebitno, moja greška očigledno. Uf, zajebali su nas jebote. Ovo će da boli, jel svim dobro, jako dobro split pusher, skoro svaki heroj. Jay split pusher, top, ovi ono, kidalica, da neću ne pričam i Tristana, mislim dobra je Tristana.
A i dobro, logično Morgana ne, ali ono kao troje je mnogo. Mi nemamo ni jednog. Ja ne mogu da, mislim, aj kao možda ne u nekom paralelnom univerzumu. Ovaj Mundo nikako, Malfoy, mislim, ja, mi nemamo heroja za puša, ono, bukvalno. Što ja kao, mislim, nama samo Lucian može da puša. Mogu ja kao nešto malo, ali to je stvarno, kažem, smešno. A sad smo ih zajebali. A kuj. Brate, neću ništa kažem. A kako sam ono, ono me najviše iznervirao, što sam bacio ono lepo na Jace i on zabao, brate. A tako sam, jeste vidjeli kad sam bacio ono produženo Q? Inače, najteže se baci produženo Q sa Vi i sa Sejuani, zato što su i sa Sejuani je lakše, sa Vi je najteže, jer se onako čarđuje, znate. Tako da ubedljivo najteže. Jebote, šta je s mozak? Kako sam... Ja mislim, evo, vi njega kad bi pitali, druže, kako si ti uzeo kill, on bi rekao, brate... Ne znam, brate. Ja ne znam, napao sam bukvalno na last hit. Polako. Polako, Dorothy. Inače, ja sam prije igrao Jace-a. Ovaj, kad sam igrao malo i top, igrao sam Jace-a dosta. Neću ovdje više se sprdan umreću. Ja da izginem, brate. Neće mi ni majka znati za mene, samo polako. Sad ćemo šta ćemo ovdje. Ovaj izgleda Juri, ali ne znam šta ga Juri. Jel ko se Juri... Juri se, okej. Okay. Ne znam šta pričam. Nebitno, ljudi. Nastavit ćemo dalje. Vidjet ćemo kako ćemo. Za sad nam dobro ide. Farma. Neću da je ne ureknemo. Što se kaže. Baš dobra farma. Ne znam šta je ovo. Činilo mi se kao da uopšte nisam. Mislim, očigledno da uopšte nisam. Pošto mi je ovaj ceo gornji side ono dignut. Ali ja ne znam šta je s farmom. Možda je neka greška u pitanju. Nisam siguran. Svako farma za ovaj minut, ovo je idealica, ja mislim, kad bi još jedno 20, znači kad bi imao 120 farme u 20, to bi bilo idealno, moje mišljenje. Mislim, isto je okej, ali kao sada, pošto od kada je džungla ono menjena, malo drugačije dobijate. Tako da, moje mišljenje, da je tih nekih 120 optimalno, otprilike u 20. minutu. Za džunglera, naravno, za lanera 200, to znate. Ovo, mislim, nije to ništa, ako još imate killove, razumeš, usto onda je teško to da se uporedi, šta će više da donese. I pitanje je, moja farma je sada dosta i sa lane-ova, iako, ja sam gledao za junglere, ono, profesionalci, bar računaju i to, znači, ali znate šta je problem? Problem je u tome, sad ja Kenya malo, zato što, na primjer, bar ja, posle nekog 20 minuta kada krenem team fightovi i to, ja se generalno više, ja sad zapričam i ne znam ni šta radi, mogu sam gubiti, ja se opustim što se tiče farme i što se tiče svega, tako da, u suštini ono sve to, razumeš, ja ne farmam, ono znam ljude u 20 minutu, onda u 30 minutu 300 farme jungler ima, razumeš, a ja to ne radim, to je greška. Jel možeš doći do full builda i da ih van shataš, bukvalno ovako gubiš vreme, jel ti ne dobijaš pare od njih ako prođe određeno vreme, tako da... To je... Dobro je bar. Dobro je bar je pogodio ovog čovjeka koji je spell immune. I on je, brat, uzeo tanka, boli ga kurac, pole ga, tri kurca, brate. Šta ga boli, može mu se, brate, njemu se... Vidio? Ovo ti se zove došla manca, ovo me mogu ubiti, ovdje se zajebao, nema veze. Zanemarit ćemo, mogu da me ubije... Sa lakoćom. Šta me napada ovo? Aha. Ne znam, ovi se malo biju, tako da će ovi sigurno se povuku i ja mogu da pokupim laganog ovog. Znam, je neko rekao možda je glupo, ali ljudi, iskreno budem, trne mi jaje. Baš me briga i za njih nešto naročito, a ne znam što se ne pokazuju nekad ovi mačići na shutdownu, mislim onaj kao mač za boden u pod. Možda su im cenzurisali to, šalim se. Ne mogu da veram, jel nisu provali da smo na zmaju ili nemaju junglera, ne znam, nešto tada, aha ne, tu jungler se setio, da ne bude da ga prozivamo. Jebote. Ni Halo Blades ne pomaže ovakvim, opa, ovo je već jebeno. What the fuck? Šta je s mozom? Vidite, ja sad, ja generalno mislim, aj ovo je sad dominating ovaj, ali generalno ne dobijem ja para od ove, jel ona feeder, razumijem, ona trola. Ne kažem da je troller, ali ono, možda i jeste. 2-5, 88 farm, malo kriminalice. Opa. Hvala. Okej, okay, aj malo da mu, vidite, ja mu se bar zahvalim da ne bude posle. Ali još uvijek stoji to da je dečko debil, nema veze sa što sam mu se ja zahvalio. Znaš kako kažu, oprosti i ne zaboravi. Tako da, ovaj, uvijek opraštamo, ali ovo mi je nerealno. Šta je on dečko uradio, ne mogu da zaboravim. Znači, mene će to da... Goni par dana, zato što je bilo dobro, znaš, još sam umro, nešto sam umro, nego bi sve bacio, ono, to me najviše bolelo. O, posle za mastera manje više, tad sam odreagovao jer je bilo u fazonu, druže, još si me i ubio, bukvalno, brati, tako da to je, ono,
Ali nema veze. Kažem, Kale, veliki problem, kad dođe 16. Mislim, ne sme da dođe 16. Ako dođe 16. Pukli smo, mi ne možemo nju da zaustavimo. Bar ja mislim, možda i možemo, ali ja stvarno mislim ne možemo. I sada prelazimo malo na jedan drugi deo builda, koji nije toliko assassin based, a to je Sterax Gage i to. Da bi imali ipak malo taj tankiness, jer to je inače osnovno čak. Ako verovatno znate, ja mislim da se inače ova builda u fazonu snimimo samo... Gde su mi mitici, ja ne mogu ni da ih nađem od nebitno. Ovaj... Da, ne mogu da... Ne mogu da... A mogu. U suštini obično se builda ovaj item, Divine Thunder, jer imam da full tank čak. Sad vaj. Tako se sada builda. Jedina kao eto neka razlika, ako mogu tako nazovem, je taj Hail of Blades koji postoji, ali... A ovdje sam uleteo u nekošenova. Ne znam što sam fel. Ajde, uzmo. Jebi. Zanemarite flash, mislim da će mi povegne, pa rekao kao da uskočim... Sorry. Ajde, u pitu. Napisam all my bad, what the fuck. Ja sam mislim da će Morgana da... You fucking kidding me? Šta nisam, znao sam da će ovo se desi, ali malo je bilo neočekivano u jednu ruku. Ovaj, da, mislim ono, znaš kao kad se završi, mislim, aha, okej, okay, jasno mi je zašto, a ono kad gledaš, budeš u fazon kao, what the fuck? I onda setiš da je APM Alphite koji ono može, mislim, gledali ste vjerovatno i moje klipove na tome. Nebitno je. Šta se to kaže, mislim da će ova da se flasha i da će da beži, ali ne, ona je odlučila ne beži pošto, i bolje, pošto su očigledno ono dobijali. Ja rekao, ajde onda flasham da bi je dobacio kad ono, da ne kažem šta. Tako da, da. Kad ono, kad te... Tako da, da. Jebi ga, zajabili smo se. Ovaj... Kao, ne bavim se. Ovo je bilo ironično, ne vidim. Tako da, da. Fail. Nemoj, burazepče. Nemoj, brate. Tako, brate moj. Ove ljude volim. A da bi uzeo, bilo bi... Šipom i ću ga na lugu, šalim se. Idemo da ubijemo ovu nomidu. Ona trola, ali ubit ćemo. To ti je kao ono... Dobro, neću. Teo sam nešto kažem, ali... Mislim da bi bilo suvišno. Ovaj... Ne znam šta radi ovaj dečko, da budem iskren. A mislim da ni on ne zna što neće. Da, da, ne zna ni on. Ujebote. Ujebote. Koli je ovdje luđi, brate. Ujebote. Još ću uzeti kill. Ali preprečit ćemo ga, brate. Tu se zajebo. Ovdje, ovdje, ovdje. Batana, batana! Aj, razumijem da si sle, brate, ali baš ovoliko... Opa, nećemo... Ovi će da fajtaju, what the fuck? Zanimljivo, jaki smo izgleda. Čil, možda se samo brat kurči. Nadam se da nije to. Pošto ako jeste... I naš će da... Ujebote, ali bi ova... Ala, puca ovo. Sad on ima mnogo manje cooldowne, tako da... Ovo će često nas puca. Mislim, ja isklikao ovdje nešto, ne? Zamislio sam ulto. Mislim, ne bi mogao ovo. Aj, brate, da uzmemo inhibitor, što ne? Iako ne možemo, realno. I bilo bi pametnije da fokusujemo tog zmaja, ali ne? What the fuck? Bro! Šta je ovo, brate? Pa dobro, ima dobro item. Ono, ništa spec. What the fuck, lik one shota, brate. Zanimljivo. Ova nema ultija, mislim... U stvari ima, verovatno, sad, ali ne vas. Ovaj... Ujeba. Jak sam. Ovo već sad pokazatelj, idemo. Ali van šatam, brate, ovo je dobro. Zanimljivo, ali ubit ćemo obošteno. Stane tu uvek iza ovako nje. Jebem ti rut! Aj, ubit će, nema već, ne moram gdje ubit. Eto. Inhib je naš. I uzet ćemo i soul sad, samo da pogledam prvo inhib. Ne, seri. Ali je pametan, dečko. Iskreno pamet... A ne možemo sad ništa, puše, koga voli kuni. Bolje smo... Verujte mi koliko bi bilo bolje smo pušali. Jel, mi bi ove pobili, a ovo nismo mogli da stignemo zmaja, razumeš? Mislim, možda možemo mi ovdje njega da navatamo, ono, hipotetički, ali realno ne. Nije ni on lud, razumeš? Mislim, malo prije dobro odradio, mogu da uzme kill, bez problema. Olje, jak, malfajte. Šta? Što sam ja bacio kun, niko ne razume, nema vezi. Druže, najviše ovo, znači... Sam već krenuo ja da bijem, šta si ti našao da bar da si mi pingo neke pare da ti fale nešto, a realno meni pare fale, ali nema veze. Ovaj bar da je pi... Nemoj bre brate. Nemoj bre brate, što to, pa šta će tebi? Brat, slovo sa ku, šta, ne razumem. Jel može neko da mi objasni, ako može neko objasni. Brat, slovo sa ku ima luden, ne znam, nisam siguran.
Logično da više meni treba, ali ne biti. Ovaj, on zna. Mislim, ne kažem da nije carry, ali ono, bar da je blue uzeo okej, okay. Mislim, blue okej. Okay. Mislim, i onako ga ja ne farom iz nekog razloga, tako da ono. Ja sam debil, uzmi ga, ali ovo, brate, kad sam ja već tu, ne znam. Zanimljivo, ovdje je setup, oni tu nešto planiraju. Iako mogu ovog Drafka da ubiju, Drafko može da padne jako low, iako ima vjerovatno on, sorry, nema on lifesteal, ali ništa. A zato prži Drafko burazeru, ali krituje, a? Ali ubit će ga. Pade Drafko. A pade i Stanko, ajmo i ovog. Zanemarimo ovaj moj ulti. Kako je ubio, brate, nevjerovatno, ali imam damage, to je dobro, to mi je drago. Znao sam da imaju ovdje nešto, neće me gledaju, brate, ono sve vreme. O. Evo je ova. Fuck. Bilo bi... Uuu, jebote. Ovo boli. Jebi ga, ljudi, stvarno... Stvarno, da, desilo se. Tako da, i ništa sad, kažem, završavamo tanki, onako, zato što očigledno. Ovaj, ako ne znam da li bi možda morao ovo, ali evo, radit ćemo. Ova, brate, prži, znao sam, ona mi je najveći pravo, ne mogu je ništa. Ali dobro, ne biti. Ali, Mirač iz nekog razloga, mislim, primetili ste i prošli klip sa Šakom, iz nekog razloga mi jako dobro ide, ne znam šta je to, ne znam šta je to u pitanju, ali ide mi jako dobro. Generalno, game-ovi. A mogu sam možda da ubijem onu, fuck, fails. Mislim, nisam realno, sam imao ulti pa kao ajde, ali nisam mogu da imam ulti, tako. Zajmo sam se. Ne vezi, imamo i sol, to nije loše. Nemamo sol, koji sol? Sol ćemo da imamo, ću kažem, tako da. Šta hoću ja da kažem, ja ne znam ni šta pričam. Let's end. Ja ne znam što oni neće da surrendaju. I svaki game je ovako dug, a svaki je prelak. Ali, these guys are... Znači, what the fuck? Ovdje bi morali, ako dođe u 16. bugli smo game, ona sve vreme će da bude ovako povampirala, ima da bije kao Sveti Ilija, to... Pretpostavljam da niko od nas neće, mislim, možda neko voli ono mazohiste neke ovo ono. Ali meni se to baš i ne radi, tako da ja mislim da treba da završimo game. Ova ne znam da pogodi ulti, svaki omašilo koji sam gledao, ali nema veze. Ono na masteru mi je bio najjači ulti, baca ulti sa 200 metara, on može samo se pomeri, mislim što je učinio. Jebote, zašto ovaj heroj postoji, a ovo stvarno nije pošteno. Zanemarit ćemo. Samo ćemo zanemariti, sve je to dobro. Vidiš što, naprimjer, ovdje Tristana napravila dobar bait, ja se ne spremam sad. Možda će neko misli, ujebem ti sunce, ali je to prvi skin, a? Arcane, ja mislim, ono, ili Arcade, ne znam, nešto tada. Jebem ti ulti, da ti, nisim u range od ulti, ne već završit ćemo. Što sam u to? Nemam lucky. I vidiš sad ona mene ubije, koliko glup heroj, recite. Mislim, nema veze, bar smo učili game. Jebem ti mater, mislim da će pogoditi skuta, da sam pogodio, ubio bi. Al da, jel možete završiti ljudi? Ne, nemoj reći da ne mogu. Ne mogu da završi, ne. Daj kuaj, ajde Jax. Jax, to završi, end. Puls. Ne. Virions, boys, Virions, let's go. Good job, good job. Nije ta stura ova baš, tako da znate. Ovaj, da. Like, što su ljudi, vidim u sljedećem klipu, ako se žele, pogledajte klip sa drugarima. I čao, da.